Pre svega bih rekao da je skraćenica od punog naziva Etno Jazz Orkestra. Bend inače čine mladi, talentovani ljudi koji su muzički obrazovani, završili su muzičke akademije. Neki od nas su završili muzičke akademije, neki su još uvek na još uvek studiraju, tako je. Bend čini sedam ljudi. Ima nas bukvalno od Subotice do Kosovske Mitrovice. Naš basist Arman Mesaroš, Subotičanin, vokal Nataša Pejčić, Subotičanka, onda iz Rume je naš kolega Aleksandar Jovan Krstić na kavalu, iz Kosovske Mitrovice vokal Milica Dobrić i moj mlađi brat Aleksa Milijanović, kolega Aleksandar Lampijević i ja smo iz Čačka. I svi smo stacionirani nekako u Beogradu, zapravo svi smo otprilike... Sve vas je fakultet povezan. Većina nas je sa fakultete, eto, to smo svi upoznali. Sada malo pričamo uopšte o ovom nastupu na Beoviziji, kako ste došli na tu ideju, pročita Jelena Ćuslović, tako napisala je tu pesmu, prosto da malo i promovišete ono što vi radite i koliko je to važno iskustvo za vas? Pa za nas sve iz benda je jedno sjajno iskustvo i pre svega jedna izvanredna prilika da se prikažemo i pokažemo jednoj široj masi ljudi, da ih približimo, odnosno da im približimo ono što mi radimo i da im pokažemo šta to mi radimo, kojom muzikom se mi bavimo. Nadam se da smo uspeli u tome. Ja bih se zahvalio svakako svim ljudima, pre svega, naravno, Čačanima, Subotičanima, Mitrovčanima i svim ljudima generalno iz Srbije koji su glasali za nas i kojima se zapravo svidela pesma. Eto, hvala im na tome. Koju inače muziku zastupate, odnosno koju muziku svirate najčešće i najavili ste i album jedan na kraju? Tako je, muzika kojom se mi bavimo, to je takozvani neki world music žanr. Zapravo, tu ima puno nekih muzičkih žanrova, što etno muzike sa ovog područja, sa područja Balkana, što neke... Naša inspiracija je muzika Balkana, neko afričko nasleđe, afrički ritmovi, neki takozvani fusion jazz i tako dalje. I sve to kad se uklopi čini taj world music. Bavimo se obradom tradicionalnih pesama iz Srbije, iz Bosne, iz Hrvatske, Crne Gore, sa ovih područja. Ali, kako vreme odmiče, naša glavna okusnica je naša autorska muzika i na albumu koji će se, ako Bog da, pojaviti na proleće ove godine, negde sredinom maja, naći će se tri obrade tradicionalnih pesama i pet naših autorskih. To su pesme Aj kad zapevam ja, ujedno je to bio naš prvi singl iz 2017. godine, to je jedna pesma sa područja Dinare, odnosno Like. To je jedna. Druga je pesma Vuprem oči. To je pesma koja potiče iz Međumurja, iz današnje Hrvatske. I pesma Ptice lastavice, koja je sa prostora Kosova i Metohije. Eto, njih tri će se naći. A kada je reč o autorskim pesmama, ko su autori zapravo? Autor muzike, aranžmana sam, je moja malenkost. Autori teksta su naš kolega Aleksandar Lempijević, koji svira u Daraljke. On je pisao tekst za tri pesme. Jedna od njih se zove Ptica i ona će zapravo predstaviti naš album, jer će se i naš album zvati Ptica i za nju ćemo i snimiti spot uskoro i tako dalje. Zatim naš također sugrađanin Dejan Ćurčić, on je pisao tekst za pesmu 10 dana, to je naš poslednji ujedno i single i on će se naći na tom albumu. I Jelena Ćuslić koja je napisala pesmu Trag za Beoviziju. Dakle, evo, i sad neke podatke, ako nisu tačni, vi me ispravite. Bend je snimio, dakle, četiri spota. Tako je. Od kojih su dva za obrade, dakle, tradicionalnih pesama, Aj kad zapevam ja i Rasti, rasti moj zeleni bor, dva za autorske pesme, Dolazi mi 10 dana. Tako je. 2019. godine nalazili ste se među 12 finalista za nagradu Mila Mladenović sa autorskom pesmom 10 dana. Koliko je to bitno? Ipak Mila Mladenović. Takođe, kao i Beovizija, jedno sjajno iskustvo i sjajna prilika da se pokažemo ljudima koji možda nemaju priliku da čuju za ovaj bend i za ovo što mi radimo. Takođe, za istom pesmom ste nominovani i na MAK festivalu za najbolju world music numeru. Da, to je bilo nedavno, nešto pre
Mesec i pol, možda i Je li to bilo manje. negde iznenađenje za sve vas? Naravno, mi ne znamo ko nas je zapravo nominovao i dan danas, ali naravno da smo jako zadovoljni, jako srećni, našli smo se među, ne znam, 700 i nešto pesama tamo. Tako da za nas Inače, to vi su... nastupate su, na mnogim brojnim festivalima i u Srbiji i van Srbije. Tako je, u regionu i u Srbiji, pogotovo sad, leto koje sledi, imaćemo dosta nastupa na raznim festivalima, jer ćemo promovisati naš Svoj CD. Album, da. E sad, kako ste se odlučili uopšte da ova vrsta muzike bude negde vaša lična karta, da budete prepoznatljivi po tome? Da li je to vaš izbor u smislu, eto, da budete drugačiji od ostalih ili prosto volite tu vrstu muzike? Ne, jednostavno smo se okupili oko jedne ideje, eto. Kako bih rekao, svi mi negujemo neku muziku koja nije baš, bavimo se nekom muzikom koja nije baš nešto sad preterano popularna, ne samo u Srbiji, nego generalno nije popularna, to je neka, jel, jazz muzika, svi smo manje više završili, odnosno neko još studira jazz odsek na Fakultetu muzičke umetnosti. Okupili smo se oko te ideje jer nam je bilo jednostavno interesantno da pomešamo nekakve žanrove, džez sa etno muzikom, sa muzikom Balkana, džez sa pop muzikom. Evo, na primjer, pesma Trag, sa kojom smo se predstavili na ovogodišnjoj Beoviziji, je, na primjer, pesma koja nije baš u nekom našem žanru i nekom našem maniru, ona je više u nekom pop maniru. Eto. Ali pesma je, moram napomenuti, namenski pravljena za Beoviziju. Morala je da bude svedena na 3 minuta, Eto, to su neke propozicije Beovizije. Inače, naše pesme, naš standardni repertoar, naše pesme su mnogo duže, jer publika se zapravo na najbolji mogući način sa našom muzikom i našim radom može upoznati na našim live svirkama, na svirkama u klubovima, jer tamo se predstavljamo u najboljem svetlu. Tamo dolazi do improvizacije na kavalu, improvizacije u vokalima, dugim solima i tako dalje. I generalno, naša glavna karakteristika je kolektivna improvizacija. Eto. A kako ljudi, publika zapravo reaguje na vas, na eto? Ja se nadam pozitivno. Kako vama to izgleda, Sabine? Pa, super, ne znam kako bih rekao. Postoji neka dakle, grupa... Dakle, prihvataju ono što vi Postoji nuži. Neka grupa ljudi koja prati nas, naš bend i naš rad. Naravno, nadam se da će se ta grupa ljudi povećavati. Evo, najavio bih i našu svirku 26. marta u klubu Strogi centar u Beogradu. Eto. Dobro. 2017. ste se okupili u ovom bendu. Jeste očekivali da za tako kratko vreme, da kažem, postignete sve ovo? Nismo imali na početku nikakve očekivanje. Jednostavno, okupili smo se oko te ideje, snimili prvi singl, prvi spot, to je nekako sve išlo spontano. Prijavili smo se za ovaj festival, za onaj festival, za Milana Mladenovića, za Beoviziju, ko zna šta nas očekuje u budućnosti, evo album, novi spot, tako da sve ide svojim tokom. Prijatelji, kolege s fakulteta, šta vam kažu posle svih ovih nastupa? Oni su nam najveća podrška. Porodica, prijatelji, kolege, najveća podrška. I svima se naravno zahvaljujem na tome. Dobro. Koliko vam je vremena zahtevala sva ova priprema za album? Da li vam je to negde usporilo sad i nastupe negde koje ste imali po klubovima, brojnim u Srbiji i van kako, zemlje? Kako, mi smo prošle godine, znači prošlo leto, završili sa svim tim festivalima. Koje smo imali i jednostavno smo odlučili od septembra prošle godine da je to neki period do decembra, period za snimanje albuma. Mi smo u tom periodu snimili većinu pesama za album. Negde u oktobru, mislim, koliko mogu da se setim, smo snimali pesmu za Beoviziju, pesmu Trag. Na njoj smo radili jako dugo. Tekstopisac Jelena Ćuslović i ja. Ali sve na kraju ispalo savršeno. I evo sad, u ovom mesecu, martu, privodimo zapravo kraju snimanje albuma. Na I da kraju... se zna ko će biti izdavač? Pa, to još ne bih otkrivao. Imam potencijalne izdavače, ali eto, to će se znati u maju, nadam se. Da li biste nešto, kad biste vratili finale Beovizije, menjali i promenili nešto? Ne, apsolutno. Ovo je za nas
bilo jedno sjajno iskustvo, sjajna uvertira za sve ono što nas očekuje na proleće. Hvala što ste izdvojili vreme, budete naš gost i vidimo se ponovo ovde kada izađe taj